martu mesecu ove godine Francuska ambasada raspisala je konkurs na temu održivog razvoja, a u sklopu održivog razvoja bile su pod teme upravljanje otpadom, upravljanje vodom, energetska efikasnost i urbana mobilnost. Grad Pirot je konkurisao na temu urbane mobilnosti i dobio tu nagradu, na šta smo mi zaista ponosni, ali smatram da smo i ove druge teme obrađivali da bi bili na visoko pozicionirani, a možda i dobili nagradu. Zato što je Pirot jedan od lidera zaštite životne sredine i mi smo na to veoma ponosni. Što se tiče urbane mobilnosti, tu smo naglasili da smo dobili, odnosno da smo učinili velike korake, pre svega sa javno-privatnim partnerstvom. Želimo da povećamo broj ljudi koji se voze javnim prevozom. 40 miliona dinara uloženo u to javno-privatno partnerstvo. Određene kategorije ljudi koji koriste besplatan prevoz. Naravno, tu su učenici osnovnih i srednjih škola, tu su zaposleni u prosveti, zaposleni u javnim ustanovama. Kao što vidite, ceo grad maltene ima svoje trotoare koji su osposobljeni za kretanje pešaka. Radili smo na biciklističkim stazama, imamo plan urbane mobilnosti, imamo projekat koji ćemo na prekograničnoj saradnji sa kojim ćemo konkurisati, a vezan je za korišćenje biciklističkih staza, stanice za bicikle, javni biciklistički prevoz i tako dalje. Zaista, pamtite da smo otvorili i onaj parking sa elektropunjačem za električne vozila, a sve je to u cilju smanjenja emisije CO2 u vazduhu. Naravno, moram da napomenem i najveći projekat u toj oblasti jeste izmeštanje autobuske stanice iz Tijabare pored grada na mesto Sadlak. Mi smo tu dobili konačno zemljište, radimo na projektnoj dokumentaciji i izvesno je da će Pirot dobiti novu autobusku stanicu blizu centru grada, ali koja neće u toj meri zagađivati vazduh. I ja sam zaista srećan što su danas sa nama tu i François koji je ispred francuske ambasade i gospođa Žana ispred kompanije, odnosno osiguranje Vidna Štediša. To sve potvrđuje koliko Pirot zapravo ulaže napor u zdravu životnu sredinu i održivi razvoj. Nadam se da će tako biti da dalje i naravno širimo našu saradnju sa francuskom ambasadom. Mi smo grad domaćin najveće kompanije francuske koja radi u Pirotu, to je sigurno Michelin Tiger Tires, ali imamo i razne druge konekcije preko bilingvalnog odeljenja, eto sada Eko opština i tako dalje. Širit ćemo saradnju i zaista smatram to dragocenim za nas.